Okej, okay, čujemo se. Ovo reaguje, samo sekund da startujem vreme. Šta je, stižem poruka? Samo sekund. Evo nas. Počinje vreme, evo nas. Current mode control, bang bang kontrola ili boilerski regulator ili politically correct hysteresis window control. What's the point? Ovde smo došli do toga da nam je frekvencija prekidanja zavisna od VI. Kako ovo normalizovati i kako analizirati tu zavisnost od VI? I kako da ja procenim koliko to je FS varira? Pogledajte ovako. V out je ono što reguliš. Ako ne uspem to da regulišem, ništa neću da postignem. Dakle, pretpostavljam da ću da uspem i pretpostavljam da je to konstantno. Onda će mi FS biti jednako. Ja uzmem pa ga prepišem ovako, V out, što je konstantno, sa 2, što je svakako konstantno, L, delta i L. Dakle, ovo su izvesno konstante. Puta S, vidite, ima jedna zagrada, a u toj zagradi je V in sa V in, to je 1, minus V out sa V in, a to je M. Dakle, onaj prenosni odnos koji imate. Možete da napišete čak i sa malim slovom, zato što će biti promenljiv. Kako se V in menja, tako će i M da se menja. 1 minus M. Ok? Gde ću to M da definišem? M definišem kao V out sa V in. Ok? Dalje znate, ako vam se M menja 20%, vama će 20% da se menja prekidačka frekvencija. Ok? I to je ono što nam je problem. Naravno, što vi možete da radite? Ovo delta je L, ovde. Može da bude delta i L od V in. I jedan rad na tu temu postoji iz 1996. godine i pisali smo ga Vlada Božović, koji vama dežura na lab vežbama iz raznih predmeta i ja. Dakle, to smo radili 1996. godine i mogli smo da dobijemo mnogo lepše zavisnosti frekvencije prekidanja, mnogo mirnije, dakle da dobijete vrlo malu varijaciju FS-a. Međutim, to je nešto što i dalje ostaje kao potencijalni problem. Jer ovo, ako napravite da vam je zavisno delta i L od ulaznog napona, to isto zahteva nekakvo kolo, nekakvu komplikaciju u sistemu koju ljudi ne žele. To je jedna stvar. Postoji još jedna stvar, to je takozvani problem pumpanja, koji ću vam ispričati nešto kasnije. Ali ono što hoću sada da uradim kao prvu temu, da ne zaboravim neku od tema kao što sam zaboravio da vam nacrtam zavisnost izlazne impedanse na prethodnom času od frekvencije, ajde da vidimo prvo koliko je IL srednje. Dakle, ja mislim da ćete bez muke da se složite da je IL srednje ovde, IL srednje jednako IL zvezdica. Zašto je to tako? Zato što se krećete linearno od minus delta IL do plus delta IL u odnosu na IL zvezdica. I ovo je najvredniji rezultat hysteresis window control. Hysteresis window control najbolje od svih current mode kontrola vam drži srednju vrednost. Najbolje vam povezuje srednju vrednost sa zadatom srednjom vrednošću. Nekoliko stvari. Što ovde treba da učite? Ovde treba da učite da struktura regulacionog sistema je dvopetaljska. Dakle, da imate dve petlje regulacije. Jedna petlja regulacije obuhvata ovo. Ok? Dakle, to je petlja regulacije koja vam reguliše IL. U toj petlji regulacije je i sama induktivnost. Dakle, ono što bi bilo korektno nacrtati, ja ću sada da pokušam to korektno nacrtati, ali može jednostavno to da se postigne. Ajde da uradimo to jednostavno. Vidite kako može to jednostavno da se uradi. Dakle, ovde je RS i L. Ok. Sad ja to obrišem. I premestim strujni senzor koji meri struju koja ulazi na strujni senzor koji meri struju koja izlazi iz kalara. Naravno, to je ista struja. Dakle, ovde će mi biti, i evo ovde da označimo taj jedan čvorić, RS puta i L. Dakle, to je to. I dakle, gde je ta unutrašnja petlja regulacije? Unutrašnja petlja regulacije obuhvata ove elemente. Okay. I šta je rezultat te unutrašnje petlje regulacije? Dakle, ovo je baš malo zapetljena petlja. Čekajte malo da je raspetljamo da bude jednostavnije nacrtano. Jer sam koristio previše prethodne rezultate, dakle, to je unutrašnja petlja regulacije. Ta unutrašnja petlja regulacije je nešto što se kod nas na sisteme automatskog upravljanja, kao i bilo gde u svetu, ne uči. Zašto? Zato što je u pitanju totalno nelinearni sistem automatskog upravljanja. Dakle, to upravljanje vam od zadatog IL-a sa zadatim
bang bangom, dakle sa zadatim gornjom i donjom granicom, vam uključuje i isključuje prekidač. Dakle, sve je nelinarno. Nelinarni aktuator, nelinarni zakon upravljanja, sve je potpuno, potpuno nelinarno. Međutim, kažem, beskonačno jednostavno i beskonačno prisutno u svakom termostatu za bojler. Dakle, svaki termostat za bojler ima upravo ovakvu strukturu regulacionog sistema. To je nelinarni sistem. Dakle, tu Laplasovu transformaciju nećete nešto mnogo da koristite. Neće vam biti neke naročite koristi. Nema superpozicije, nema ništa. Šta je karakteristika tog sistema? To je sistem koji je prvog reda, zato što imate samo jedan izvod, to je izvod struje kalorije. I taj sistem vam jako brzo, dakle najbrže moguće, vam uspostavlja srednju vrednost struje kalorije. Dakle, to vam je fantastično brzo i fantastično dobro. Naravno, ovde moram da uradim jednu sitnu istorijsku digresiju. Dakle, to se događa 1979. godine. Naći ću vam i taj rad, međutim, mislim da on nije javno dostupan. Dakle, taj rad, znam gde sam ga našao prvi put u Madridu, dakle, taj rad iz 79. godine kaže kako je moguće da se pretvori kalem u strujni izvor. To će nam biti potrebno nešto kasnije u ovoj priči. Šta je bila ideja tog rada iz 79. U to doba su prekidači i diode, a pogotovo prekidači, bili skupi. I onda je nezgodno bilo da vi imate potrebu da držite konstantan izlazni napon, onda vam neko ko nije mnogo spretan, da ne upotrebi teži termin koji nije politikalno korektan, kaže budala, vam kratko spoji potrošač. I onda šta se desi, kratko sam spojio potrošač, šta se događa? Pa ništa se događa, pa nema napona. I on tako gleda, gleda, gleda i onda gleda, spali se prekidač. Da se tako nešto ne bi desilo, onda je stavljen strujni senzor, koji može da bude skup, može da bude manje skup, ali ajde kažem, da ispitamo celu stvar i stavite strujni senzor koji to limitira. A onda, kada stavite strujni senzor, kome je namena da zaštiti prekidač od kratkog spoja na izlazu ili sličnih stvari, ili prevelike struje u tranzijentu, šta god bilo, taj strujni senzor može da se iskoristi za upravljanje. Dakle, kao kolateralna korist dodavanja strujnog senzora koji treba da zaštiti prekidač, dobijete strujni senzor koji upravlja prekidačem. I na taj način dobijete programiranje struje tačno onakve kako vi hoćete. Dakle, vi možete da zadate struju kalema i tu struju kalema da održavate jako dobro, zahvaljujući ovom dijagramu, dakle, ovaj dijagram to opisuje, a sistem je ovakav, a kakav je realno sistem, videli ste na šemi koja je bila ovde prikazana, relativno mali. Dakle, i flip-flop, i ovo sabiranje i oduzimanje, i ova dva komparatora, sve je to bilo spakovano u jedan komparator i koliko? Jedan, dva, tri otpornika. Dakle, tri otpornika i jedan komparator je next to nothing. Dakle, to je mala cena, a postignete jako puno. Ok. Kako nam to utiče na sistem upravljanja? Utice na sistem upravljanja, nadam se će ovo moći da se obriše sada, da ne pravim pauzu za to. Dakle, excuse me, imali pitanje dok brišem tablu? Ajmo, hajmo, pitanje, pitanje i odgovori. Za kolokvijum, to sam vam već napisao i rekao. Dakle, što se mene tiče kolokvijum, kad god vi hoćete. Samo nemojte da ja posredujem u vašim dogovorima, jer ako se bilo šta pomera, jednoj grupi studenta to odgovara, drugoj grupi studenta ne odgovara. Drugo, imajte u vidu da ja niti mogu, niti želim da raspoređujem kolokvijume, jer to raspoređuje centralna služba fakulteta. Oni znaju koje su sale kada slobodne, koji su dežurni kada slobodni. Prema tome, za to termin kolokvijuma, vreme kolokvijuma, dan kolokvijuma rešavate sa službama fakulteta. Dakle, ili sa studentskom službom, ili sa prodekanom za nastavu. Ja nisam adresa. Što se mene tiče, ja mislim da je fair enough da kažem bilo koje vreme koje se vi dogovorite, ja držim kolokvijum. Ja sam dostupan kad god treba, ja ću da budem tu i da napravim kolokvijum. Ok, ajmo na posao. Šta je sad ideja? Jel, kako izgleda ovaj sistem nacrtan za srednje vrednosti, model za srednje vrednosti struje napona? Pogledajte, ovdje imate kondenzator. Taj kondenzator ostaje kondenzator na šemi za srednje vrednosti. Ovdje je IC srednje. Ovdje mi ostaje struje potrošača koje će da bude I out srednje. Ovde plus minus V out srednje. Zašto je to tako? Zato što Kirchhoffovi zakoni su linearni, kroz njih usrednjavanje prolazi, dakle ništa se ne događa, isto tako karakteristike linearnih elemenata ostaju iste. Međutim, ceo ovaj nelinearni deo, dakle ovo prekidanje, se pretvorilo u jedan jedini strujni izvor. A taj jedan jedini strujni izvor je strujni izvor struje I L srednje. A to IL srednje je ujedno IL zvezdica srednje, jer vi idealno pratite vašu upravljačku promenu. O, super. Pogledajte kakav je sistem. Ne može da bude lepši. Dva strujne izvore i jedan kondenzator. Dakle, koliko je IC srednje? IC srednje je jednako IL
srednje zvezdica, dakle vaša zadata srednja vrednost struje kalima, koja se i realizuje, zato što je takav sistem upravljanja da mora da je realizuje. Minus i out srednje, minus i out srednje, a ovo je jednako C dV out srednje po dT. Hajde vidimo kako to izgleda kada pređemo u kompleksni domen. Fazorska transformacija ili šta god hoćete, stavite da je j omega jednako s, isto dobijete u Laplacu, isto dobijete i gde god hoćete. Dakle, dobijete da vam je sc v out hat od s. E sad, kako sam ja prešao na hat? Aha, još jedan detalj koji vam nisam pokazao. Dobro, to je to. Ajde vaš, to je to. Ajde uradimo perturbaciju. Mada ne osjećam neku naročitu potrebu da to uradim. Kaže ovako, IL zvezdica srednje je jednako IL veliko zvezdica minus IL hat. Okay? Onda, I out srednje je jednako I out minus I out hat. I V out srednje je jednako, koje rekao minus, plus. Je jednako V out plus V out hat. Mislim, izvodim neku jednačinu koja je 4-5 redova iza ovoga, pa u glavi, pa to problem. Okej, okay, jel mi treba još nešto? Pa ne treba mi ništa, jer ovdje imam samo tri promenljive, te tri promenljive ću da uradim perturbaciju. Koliko je d hat? I don't care. Ne zanima me, jer to će da mi uradi ova unutrašnja petlja regulacije, ona će to da izreguliše. U krajnjoj liniji, može duty ratio da bude jednak 1, dakle, da počinjete od struje 0, a treba da je napumpate na neku maksimalnu struju. Šta radite u tom slučaju? Držite prekidač stalno uključenim. Dakle, ovaj regulator je ujedno i optimalan, ovom najvećom brzinom vodi ka onome što želite vaš kap. Uradite to, uzmete i spakujete ovdje. Kaže ovako, C, ispakujete ovdje, diferencijalno jednačinu, to sam htio da kažem, C, D. Šta? V out srednje, to mi je veliko V out plus V out hat, zbog ovoga sam to i pisao po dt. Koliko je dv out po dt? Dv out veliko po dt vam odmah ispadne da je jednako nuli, zato što je v out konstantno. To je jednako i l veliko zvezdica plus i l hat zvezdica, evo i ovdje da stavim zvezdicu da bude isto. Ok, pa onda ide minus i out veliko, minus i out hat. Dakle, to su ti minusi koje sam pisao ovdje, dakle, oni se pojavljaju sad. To je to ovdje razlog. Šta ćemo da uradimo? Sjetite se one superpozicije koje sam u prethodnoj analizi, kada sam radio impulsnu širinsku modulaciju, radio na nivou električnog kola. Superpozicija. Ajde sad ću ovdje na nivou jednačine da uradim istu stvar. Zašto? To mogu da uradim zato što je jednačina linearna. Razdvojim delove koji su vremenski konstantni i delove koji su vremenski promenljivi. I onda ću da dobijem da je C, D veliko V out, po dt, to je jednako nula. Zašto? Zato što je dv out po dt jednako nula, jer su svi izvodi po vremenu jednaki nuli. Jednako za dc, jednako i l zvezdica minus i out. Dakle, ovo i ovo nisu dc quantities. Odakle dobijete da vam je i l zvezdica jednako i out. U ustaljenom stanju. Što ste očekivali? Dakle, ništa malo vam nisam rekao. A ono što je ostalo, ostalo je da je c dv out hat po dt jednako i l hat zvezdica minus i out hat. Odnosno, ta jednačina se pretvori u sc, sc, pa onda nema više izvoda, nego ide v out hat od s, v out hat. Ja ću da napišem od s, da vam ne bude ista stvar, dakle ovdje nisam označavao, pa nisam označavao t, nego ću označiti zbog toga samo, inače nikad više neću. I L hat zvezdica od S minus I out hat od S. Koliko je zgodno da se piše ovako nisko, ali ajde. To je to. I šta sad imamo s ovim? Do čega nas to dovodi? Dovodi nas do nekih funkcija prenosa. Gde ćemo staviti te funkcije prenosa? Stavit ćemo ih ovdje. Te funkcije prenosa postoje tačno dve. Jedna je odziv na, jedna je odziv na IL hat, jedna je odziv na promjenu izlazne impedansa. I kako ćemo njih da definišemo? Ajde ovako, dakle, prvo da napišem dv out hat od s jednako 1 sa sc puta IL zvezdica hat
minus 1 sa SC, dakle sad sam odjednom zaboravio od S zato što neće da mi stane u tabuli, znači znate o čemu reč, i out here. Aha, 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 aha. A šta nam ovo dalje kaže? To nam kaže sledeće. To nam kaže da imam samo dve funkcije prenosa. Jedna će biti HV zvezdica, neka bude tako označena, i ona će biti jednaka V out hat, definisana kao V out hat sa IL zvezdica hat, što je jednako 1 sa SC. I druga je HVI, koju ću da definišem kao V out hat sa I out hat, koja je jednaka minus 1 sa SC. A to mi ujedno i izlazna impedansa, dakle minus izlazna impedansa. I ovo su dve funkcije prenosa jedine koje imam. Čekajte, šta ovo znači? A šta je sa onim sa uticajem promene ulaznog napona? Solid gap. Zašto? Gde je ovde ulazni napon u šemi? Nema ga nigde. Dakle, ovaj hysteresis window control je omogućio stvar koju ranije niko nije očekivao. A to je da varijacija ulaznog napona uopšte neće se vidi u izlaznom naponu. Jer ste napravili algebarsku degeneraciju. Na red sa vašim ulaznim naponom ste vezali strujni izvor. Taj strujni izvor apsolutno ne vidi ništa što se nalazi sa njegove, koja je to, leva strana. Dakle, on gura struju koliko gura struju. A ta struja koju gura je upravo ona struja koju ste vi propisali. I na taj način ste kompletno potisnuli zavisnost izlaznog napona od ulaznog napona. Što je prilično zanimljivo. Ovakav konvertor, ovako upravljan konvertor, ima fantastično brzu regulaciju, fantastično brz odziv na promene ulaznog napona. Što je jako važna stvar. Dakle, ako imate neku naglu promenu ulaznog napona, solid gone, nikakve veze nema. Dakle, on je razdvojen sa ovim strujnim izvorom. Dakle, to što vi ovde imate, kad biste radili pravo usrednjeno kolo, ovde biste nacrtali napon koji je VD srednji. To VD srednji, zavisi od toga koliki je duty ratio. Koliki je VIN, to bi se zakomplikovalo. Međutim, vas to ne interesuje. Vama, koliki je napon realno ovde, na tom strujnom izvoru koji predstavlja kalan, vas ne zanima. Vama je bitno koliko struju vi gurate u ostatak kola koji posmatrate. To je to. I ovo je dosta velika prednost. Drugo, vi imate vrlo jednostavno upravljanje. Vi imate funkciju prenosa, sve funkcije prenosa su sa jednim polom. Dakle, vi ste redukovali nivo sistema za jedan. Kako ste to postigli? Tako što ste veštački napravili algebarsku degeneraciju vašeg kalena. Kalen se više ne ponaša kao dinamički element, nego se ponaša kao nezavisna promenljiva, kao strujni izvor. Kako se ponaša kao nezavisna promenljiva? Pa posredno, preko ovog celog kola koje vam zadatu vrednost odavde realizuje kao srednju vrednost struje kalena. To što je nezavisno, ovde bi bila nezavisno promenljiva kada biste vi to nezavisno doveli. Međutim, kad vi zatvorite povratnu spregu, to postaje zavisno promenljiva i onda se sistem modifikuje. Međutim, gde smo ovde radili linearizaciju? Nigde. Zašto? Zato što nije potrebno. Zato što je model na ovaj način postao sam po sebi linearan. Što je dodatak na prednost. Dakle, prvo, nemam potrebe za linearizaciju. Onda, nemam problem da li je ta linearizacija adekvatna ili nije adekvatna. Kako to zavisi od ravne tačke. Dakle, to sve je ispalo iz cele priče. I ovo su bile fantastične prednosti koje su 1979. godine napravile da je to jako moćna stvar. Ta jako moćna stvar je bila primenjivana do 90. godina prošlog veka u 100% slučajeva. Dakle, celu jednu deceniju, pa možda i jače od toga, u 100% slučajeva je bila current mod kontrola. Međutim, šta je problem od current mod kontrola? Jedan problem je ovo, strujni senzor košta. Drugo, strujni senzor disipira PD, jer morate da merite struju. Da merite struju, to uvek vas košta na neki način. Uvek pravite nekakvu disipaciju. Ta disipacija može da se napravi da bude jako mala. Međutim, ako imate jako male napone koje realizujete na izlazu, što vam digitalci trenutno traže, tada imate problem sa merenjem struje, jer ono vas ipak, kažem, energetski košta. Dakle, potreban je senzor, potreban je pad napona na tom senzoru, koliko god to čudno izgledalo, ali će on negde nekako da se napravi. I onda zbog toga smo se opet vratili na impulsnu širinsku modulaciju za niske napone. Za velike napone, recimo 15 V ili tako nešto, ili iznad 15 V, current mod kontrola je apsolutno neprikosnovena, odlično radi posao. Međutim, ta current mod kontrola o kojoj vam pričam,
nije ova Karenina od kontrola, nego je malo drugačija. Šta je problem kod ove Karenina od kontrola? Ispričao sam o funkcije prenosa. Ove funkcije prenosa mogu da dođu na ispit. Dakle, ovo vam je potencijalno ispitna tema. Ne odnosi se samo na buck konvertor, nego na sve buck-derived konvertore, koji ću da vam pričam nakon. Kod boosta i kod buck boosta sve ovo može da se uradi, što više oni radi iz 96. godine, koji sam pozvao se ovde, Vlada Božović i ja smo radili na boost konvertoru, koji ima variaciju napona koja počinje od 0 do nekih 350 V, a od toga smo pravili 450 V na izlazu. I onda zbog te silne varijacije napona smo morali da programiramo delta i L da bi kako tako pristojno bila varijacija prekidačke frekvencije. Ok. Dakle, usrednjeni model smo pokrili, taj usrednjeni model, rekao sam vam, dolazi na ispitu. Ovo ovde vam je open loop izlazna impedansa, dakle i to smo završili. Šta je ostalo još? Ostalo je da vidimo šta je problem i zašto se bank-bank kontrola ne koristi nešto drugo. Prvi razlog zašto se nije koristila je zato što je bila patentirana. Pa ako je nešto patentirano i morate da plaćate nekom i da sklapate ugovori i koje što drugo, vi ćete da kažete ono što se zove design around. Dakle, ovo je design around. Dakle, ovde imate patent i taj patent samo zaobiđete tako što ne koristite taj patent, nego napravite neki drugi metod za programiranje struje. To se zove design round. Dakle, vi ste postigli isti rezultat koristeći neki drugi. Međutim, ovde vam nisam pomenuo discontinuous conduction mod ne iz razloga što discontinuous conduction mod nije važan. Ne zato što su jednačine suviše složene, mada svakako jesu. To sam kod impulsa šemijske modulacije radio. Nego zato što nastaje jedan mali problem kod discontinuous conduction moda. Šta je taj problem kod discontinuous conduction moda? Ovo, nadam se da imate sve prepisano ili šta već hoćete da radite s tim, u kraju linije možete da se vratite na snimak, pa nije problem. Ja ću sada to da obrišem i hoću da vam pokažem nešto što je, mi to zovemo popularno problem pumpanja ili problem discontinuous conduction mode, odnosno rad konvertora u burst režimu. Dakle, gornja šema mi je potrebna. Međutim, sad ću malkice da promenim stvari tako što ću da zadam struju koja je manja od struje koju sam zadao u prethodnom primjeru. Sad vidimo kako ćemo to, kako da to pokušam da realizujem sad. Dakle, u drugom primjeru ću da imam struju IL. Ta struja IL će da počne od neke struje koja se ovde nalazi. To će biti IL od moga. I pretpostavit ću da je nagib isti. Zašto je nagib isti? Pa ako mi je isti ulazni napon, izlazni napon, nagibi će biti isti. Ok? Dakle, ova duž i ova duž su paralelne, dakle, na paralelnim kranicu. Dakle, ovo i L u drugom slučaju, dakle, u plavom slučaju. Taj plavi slučaj će da odgovara discontinuous conduction modu, za razliku od crnog slučaja koji će odgovarati continuous conduction modu. Ok? Što dođe sad? Bam, isključili ste prekidač, dakle skočio je reset na flip-flopu, sve u redu, i krenete da se spuštate. Spuštate se sa istim nagibom, dakle opet paralelno. I bam, ovde ste udarili nulu. Ok. Tu ste udarili nulu. Postavlja se pitanje, kada će sledeći put? Dakle, ovde se plava linija poklapa sa crnom linijom. Dobro, sigurno. Ovde isto. Kada će ponovo da se uključi prekidač? Pa ponovo će da se uključi prekidač kada dostignete, dakle, u plavom slučaju, ovde vam se nalazi IL zvezdica plus delta IL. Delta IL je isto i u jednom i drugom slučaju. But it happened to be, dakle, to je dva palca dole, dakle, jedan palac, drugi palac, tu negde, se nalazi IL zvezdica minus delta IL. I vama bi se ponovo uključio prekidač kad biste udarili ovde. Međutim, šta je problem? Problem je što tu ne možete da dođete, zato što će konvertor da uđe u discontinuous conduction mode. I ovde uđete u discontinuous conduction mode. I što se događa dalje? Pa zaglavili ste se u discontinuous conduction mode, ostanete tu. Tap, isključili ste se. Isključili ste se. Ovaj se više neće uključivati. Ovaj se neće se više isključivati. Ovaj se više neće uključivati, pa se zbog toga ovaj gornji neće ni isključivati. I šta se događa dalje? Ništa.
Vi ste ugasili prekidač, vama se kalem prazni, struje pala na nulu i onda počinje linearno da vam pada napon na izlazu. Dakle, napon na izlazu posle ovoga počinje da pada, prazni se kondenzator strujom minus ja. Okay. I šta sad radimo? Prazni se kondenzator strujom i out, dakle struja kondenzatora je minus i out, da budemo matematički korektni. Šta se radi u ovoj situaciji? Moram da se razočaram. Ništa. Vi čekate da padne izlazni napon. Kad padne izlazni napon, onda će vaše IL zvezdica koja se nalazi ovde, IL zvezdica, da poraste. Pa kad poraste na IL zvezdica, koji je veće od delta IL, vama će ponovo da proradi ovaj proces. Ponovo će da vam uđe u continuous conduction mod vaš konvertor i malo ćete da povećate izlazni napon. Povećate izlazni napon, onda vam ponovo padne, napumpali ste dovoljno, ponovo vam padne IL zvezdica, padne IL zvezdica, opet upadnete u discontinuous conduction mod i zaglavite se. Ovo postoji u laboratorijskoj vežbi koju svi su izgledi ove godine nećete da radite, a to se nalazi upravo ovde, na ovoj maketi. Dakle, to vam ilustruje i to je burst mod. Kako izgleda burst mod? Dakle, ovi prekidi imate ih ovako. Dakle, ako ovo stanje prekidača S, tu ću da nacrtam, a ovde ću da nacrtam kako izgleda V out. V out. U plavom slučaju. I, recimo, ovde krene burst, imate uključivanje prekidača. U tom uključivanju prekidača, popnemo se izlazni napad. Pre toga je padao. Pa onda pada izlazni napad. Pa onda ponovo krene burst, pa onda malo poraste izlazni napad, pa onda ponovo krene pauza, dakle ovde je pauza, pauza. I ovo je taj burst mod, dakle to može da se vidi, lepo se vidi na ovom, na laboratorijskoj vežbi. Ovde je te, ovde je te. Vodite računa da ovde imate N TS-ova, dakle nije kao ovde, da vam je TS odavde do ovde, dakle pogledajte, ovo je TS, to je veliki prostor, a ovde vam puno tih TS-ova se spada. Dakle, imate periodično prekidanje i imate povećan ripple izlaznog napona. Kada će da se ponovo uključi prekidač? Uključit će se kada regulator shvati da je izlazni napon dovoljno nizak, onda on podigne referencu, onda kad se podigne referenca iznad delta IL, ponovo će da počne da se uključuje prekidač. Uključivanje prekidača će da vam napumpa izlazni napon, pa će onda ponovo da vam srednja vrednost struje padne dole kroz regulator i nastaje problem. Imate povećan ripple izlaznog napona. Dakle, ovaj metod je nepovoljan zato što je bio patentiran. Taj patent je verovatno istekao i sa svim tehnikama produživanja patenta, to je solid gone. Dakle, već su prošla dva perioda koliko patent traje, 20 godina, mislim da je sad 17 u Americi. Dakle, nema nikakve šanse da taj patent još uvek postoji. Međutim, ovaj problem postoji. I taj problem je problem, kako ga mi zovemo, problem pumpanja u discontinuous conduction modu i problem discontinuous conduction moda. Šta možete da uradite? Možete da napravite loše rešenje da stavite bleeder. Evo ga ovde bleeder, dakle to je RB. Vladimir Maksimović je radio diplomski gde je napravio bleeder koji nije takav, nego koji je nelinarni bleeder, koji se uključi samo kad treba da se uključi. Dakle, bez obzira, bleeder je potrošač. On vam greje konvertor, on vam obara koeficijent korisnog dejstva. Da li jeste rešenje za problem discontinuous conduction moda? Jeste rešenje. Da li je dobro rešenje? Nije. Da li je elegantno rešenje? Nije. Da li se u nekim slučajima isplati? Pa nekad možda da. Ko to mora da odluči? Vi. Jer da ovo može da se svede na toolbox, vi ne biste bili potrebni, niti bih ja ovo predavao. To bi postojalo negde u programiranom toolboxu, vi kupite neki toolbox ili ga downloadujete sa mreže ako je free software i pustite taj toolbox da uradi. Međutim, ovde vi morate da donesete dizajnersku odluku, šta gde ide. Koliko ima smisla da stavite bleeder, da ga izbacite iz discontinuous conduction moda? To su sve odluke koje su case study, od određenog slučaja zavisi. Dakle, šta su mane? Problem pumpanja u discontinuous conduction modu, odnosno burst moda, kako se to već prevodi na srpski, nemam pojma. To je politically correct way. Zašto se zove pumpanje? Zato što se sad napumpali izlazni napon, pa opet napumpali, pa opet napumpali, pa se onda posle izduvavao kondenzator. Dakle, zato se zove u slengu problem pumpanja, a inače je burst mod, zato što ovde imate burst, ovde burst, ovde burst, i to je burst mod rada konvertora u discontinuous conduction. Dakle, da li ima problema? Ima. Da li ima jedna mnogo dobra stvar? Ima. Ovde zaista imate jako dobro praćenje srednje vrednosti i reference.
Ok. To je to. I šta se onda radi u toj situaciji? U toj situaciji se radi ono što sam vam pričao ranije, a to se zove design around. Dakle, ovde je bio hysteresis window control. Hoćete da to promenite? Šta ćete da uradite? Pa napravit ćete peak limiting control. I tu uskače u priču unit. Ali, da bih vam ispričao tu priču, moram da obrišem tablu, pa sada neću da trošim vreme na to. Dakle, ops, pauza za brisanje tabla. Ok, nastavili smo, važi. Dakle, sad imate nov crtež na tabli, samo da ja upišem vreme, jer ako ne upišem vreme, ovo nikad neće da završi. Dakle, evo ga novi crtež na tabli i ovo je tehnika programiranja struje, ovo je peak limiting. PAK. Current mod control. Imate divna kola koja su to implementirala, na primjer Unitrot. Nemojte pogrešno me shvatiti, ne volim ih. UC3846, 3806 itd. Dakle, imate tih kola integrisanih koja vam implementiraju. Šta oni implementiraju? Oni implementiraju ovaj deo ovdje. Merenje struje oni ne implementiraju. Kompenzaciju oni ne implementiraju, mada imaju neki svoj predlog koji je različit od TL431, razlike u tome što je možda malo stabilniji i košta mnogo više. Driver ne implementiraju, zato što zavisi od aplikacije. Dakle, da ih ne reklamiram. U svakom slučaju, skupi su. U svakom slučaju, dok nisu postali Texas Instruments, posle čega se ništa nije promenilo. Dakle, šta je problem? Cilj je bio da eliminišemo patent, cilj je bio da postignemo da je Fs jednako konstanti. Kako smo postigli da je Fs jednako konstanti? Tako što setujemo flip-flop iz oscilatora sa fiksnom frekvencijom Fs. Prema tome, vi klikćete flip-flop sa stalnom frekvencijom. Dakle, ako mi je ovo set od flip-flopa, dakle, to je flip-flop set, ovde će da bude flip-flop reset, ok, taj FFS vam najde ovde impuls, pa ovde ravna linija, pa vam najde, recimo, ovde impuls, pa vam ovde najde impuls i ovde vam najde impuls, to je dovoljna količina impulsa i svi su oni razmaknuti tačno za TS. Ups. Sad sam uspeo loše da obrišem i da zaprljem prste. Važi. Dakle, ovde je period TS. Prema tome, ako ovde je 0, ovde je TS, 2 TS, 3 TS. Više nego dobro. Flip-flop reset, evo ga ovde reset, ovde je vreme T, ovde je vreme T. Stanje prekidača će biti ovde, stanje prekidača S. Ovde će biti stanje diode D. I ovde ćemo da nacrtamo struju kalima i L. I L. Ovde vreme T. To smo završili. To IL ima nekakvu zadatu maksimalnu vrednost struje IL maksimum. To IL maksimalno vam daje opet kolo TL431 u spoljnoj petlji regulacije izlaznog napona. Opet imate dve petlje. Jedna petlja je unutrašnja petlja regulacije i ta unutrašnja petlja regulacije vam obuhvata, dakle, ta unutrašnja petlja, kako bih mogao da je označim, ona vam obuhvata ovaj deo ovde. Evo sad ću malo različito u odnosu na prethodni slučaj da vam označim. Dakle, sve ovo je unutrašnja petlja regulacije. Rezultat te petlje regulacije vam je struja IL srednje koja vam se upucava u kondenzator I u IA. Dakle, prema izlazu ide IL srednje, to je unutrašnja petlja. A spoljašnja petlja regulacije koju vam nisam crtao, nisam vam posebno označavao prethodni put, je ona koja obuhvata i unutrašnju petlju kao svoj blok i ceo konvert. Dakle, ovo mi je spoljašnja petlja regulacije. Važi. Dakle, imam uključivanje koje je taktovano, koje vam je sa konstantnom frekvencijom Fs. Šta se događa dalje? Dakle, pretpostavimo da je IL u nuli ovde. Dakle, IL od nula. I vi znate koliki je ulazni napon, izlazni napon i tako dalje. Vi krenete da rastete sa strujem na ovu stranu. I bam, udarite ovde u vršnu vrednost. Kad udarite u vršnu vrednost, šta se desi? Pogledajte, udarili ste sa strujom prekidača IS u vršnu vrednost. Skočio je ovde reset na flip-flop. Gde je flip-flop reset? Evo je flip-flop reset. Može? Ovde je flip-flop set. Flip-flop reset se desi ovde. I šta se desi onda?
Onda, stanje prekidača koje je bilo od setovanja do ovde na 1, stanje diode je tada bilo na 0, padne na 0. I bit će na 0 do TS. Dakle, ovde će da bude 2 TS, ovde će da bude 3 TS. Ok, dakle, do TS-a će da ostane na 0. Što je bilo sa diodom? Dioda je komplement stanja prekidača, pošto sam odmah pretpostavio continuous conduction mode. Evo. I onda vam počne da pada struja prekidača ovde. Ok, struja kalorima. Struja kalorima pada, bam, uključite ponovo u TS vaš flip-flop. Vam stanje prekidača ponovo skoči na 1, kako skoči na 1, tako struja kalorima počne da raste, do ovog trenutka kada udari u maksimum. Kada struja prekidača udari u maksimum, vama reset flip-flopa skoči, dakle, evo ga ovde reset. Ok, reset. Šta se desi sa prekidačem? Prekidač koji je bio setovan se resetuje, on se gasi. Dioda koja nije vodila, počne da vodi i vodi do kraja perioda. Dalje znate, dalje se sve periodično odvija. Dakle, ponovo u 2TS uključite prekidač, dakle, ponovo ste upali na nulu. U 2TS, dakle, samo da označim i ovde, da ovo je TS, 2TS, 3TS i ovde je 0, 0, 0, 0. Evo ga. Dakle, ponovo počne da raste struja prekidača. Ponovo ćemo ovde da podignemo reset flip-flopa, zato što smo udarili maksimum. Evo ga. Posle toga ostaje sve mirno. Šta se događa dalje? Dakle, taj reset flip-flopa vam promeni stanje flip-flopa. Promena stanja flip-flopa preko drajvera vam ugasi prekidač. I tako se dalje periodično cela stvar nastavlja. Evo je ovde stanje diode, koje je komplement stanje prekidača, jer sam pretpostavio continuous conduction mode. Ok, to je to. I sad evo ovde da završimo sliku. Evo ga ovde, tako. I onda ponovno se uključimo i to je to. Dakle, na ovaj način funkcioniše naš constant frequency current mode control ili peak limiting current mode control. Danas su sve current mode kontrole ovakve. Međutim, šta su sličnosti, šta su razlike? Prva stvar koju uočavate jeste da vi ne zadajete IL srednje, nego zadajete IL max. I ako hoćete da koristite, a koristit ćete prethodni model, vi ćete da pretpostavite opet small ripple aproksimaciju. Dakle, da je IL približno srednje, približno jednako IL maksimum. Ovo se slaže sa small ripple aproksimacijom. Međutim, nije baš sasvim tako. Međutim, ako kažemo ovako, da mi ripple ne zavisi mnogo od događanja u kolu, ulazni napon, izlazni napon, šta je već, imate da vam je IL srednje jednako IL maksimalno minus delta IL. Prema tome IL srednje hat, dakle IL hat, odmah da obrišem ovo srednje da ne komplikujem više, kad to hatujem, dakle IL hat je jednako IL maksimalno hat, a ovo delta IL će da ispadne zato što sam smatrao da je delta IL približno jednako konstante. To je više argument da se deca opravdaju nego što stvarno stoji. Dakle, definitivno, ripple ima uticaja i to napravi još jedan pol u funkciji prenosa. Tu se matematika, sad čuje me Bože, komplikuje i to je 80. godina prošlog veka razrešeno. Međutim, ono što ljudi koriste, oni zaista koriste ovu aproksimaciju. Ovo je dosta upotrebljiva aproksimacija za praksu i mi je koristimo gotovo samo. To je to. Dakle, izgleda lepo cela stvar. Ta je cela stvar koja izgleda lepo, ima još jednu lepu osobinu. A ta lepa osobina kaže da vi merite samo struju prekidača, a ne merite struju kalorija. Ovo za sada ne vidite kao prednost, ne znači vam ništa. Međutim, ako imate samo šant, vidjet ćete prednost. Efektivna vrednost struje prekidača je manja od efektivne vrednosti struje kalorima, pa će manje šanta da se greje. Međutim, postoji mnogo ozbiljnije stvari, mnogo ozbiljnije prednosti, ako merite struju strujnim transformatorom. Ali to je tema za nekoliko nedelja, ćemo da pričamo o toj temi, o merenju struje. Dakle, merenje struje je posebna tema koja nije sada na dnevnom redu. Pretpostavite da imate objekat koji se zove strujni senzor, kao što su Lenovi strujni senzori, koji imam negde ovde, samo sad da uzmem da to tražim, to bi malo potrajalo, da nije ovo, nije. Dakle, negde ovde gore desno se nalazi, ali gde tačno ne znam. Dakle, to je ono što imamo kao rezultat. Imamo constant frequency control. Šta se događa u discontinuous conduction modu? Gde je discontinuous conduction mod? Koja je to bila? Bila je tamno plava. U discontinuous conduction modu, recimo, nalazimo se sa ovolikim IL maksimum. IL maksimalno je toliko. Uključili smo se ovde, u discontinuous conduction modu sam, dakle došao sam iz nula. Uključim se,
idem s ovim nagibom kakav je nagib, hop, evo ga nagib paralelno, bam, ovde sam udario u vršnu vrednost. Aha, ako sam udario u vršnu vrednost, šta se desi sa resetom? Tak, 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 evo ga reset ovde. Onda će prekidač da mi bude uključen manje, tako evo ga ovde uključen prekidač manje. Ako je to tako, onda počne da pada struja, ovde padne na nulu, ostaje na nuli do kraja perioda. Ponovo uključen prekidač, ponovo uključen prekidač, evo ga. Šta se desi? Kad udarimo u limit, ponovo mi skoči reset, evo ga ovde skočio reset, ponovo mi se isključi prekidač, evo ga, znači, kao što vidite, smanjen je duty ratio, ponovo pada struja kaveno i padne na nulu od prilike ovde. Onda ostaje na nuli i ponovlja se dalje cela stvar periodično, dok u trećoj periodi neće da bude ništa različito. Dakle, kao što vidite, problem pumpanja, sad ćete samo da izvučemo ovde gašenje prekidača, evo ga gašenje. Dakle, kao što vidite, gašenja su ranije i zbog toga vam je duty ratio manje. Dakle, ovo plavo vam odgovara discontinuous conduction mode, dakle, to je DCM, a crno što je bilo je continuous conduction mode. Continuous conduction mode. Dakle, šta smo rešili? Rešili smo patent. Nema. Druga stvar koju smo rešili, rešili smo, to jest, verovatno je to patentirao Unitrad, pa on onda skupo prodaje čipove, ali u svakom slučaju ja nemam šta da se raspravljam sa ovim ili onim, uzmem Unitradov čip, zalomim ga i završio sam posao. Dakle, patent je isto. Dakle, FS je konstantno. Discontinuous conduction mod problem je nestao. Dakle, discontinuous conduction mod, ne sam mod, nego problem. Dakle, problema više nema sa tim. Šta je nastalo kao problem? Pa problem koji je nov je, da, ima još jedna prednost, ne meri se EL. Dakle, EL se ne meri, meri se ES. To je lakše za merenje, što još uvek ne vidite kako i zašto, ali to ću vam ispričati za neku nedelju. Dakle, dosta problema je rešeno, ali je uveden novi problem. A novi problem je da je EL srednje samo približno jednako EL maksimum. Ako vam treba dobar tracking srednje vrednosti, tada ćete da koristite hysteresis window control. Ovaj metod ima slabiji tracking srednje vrednosti. Kako izgledaju funkcije prenosa? Pa funkcije prenosa izgledaju potpuno isto kako se izgledalo u prethodnom slučaju. Dakle, te funkcije prenosa izgledaju ovako. Dakle, ja pretpostavljam da mi je EL maksimalno koje sam zadao jednako, i to sa hetom, dakle EL maksimalno het, da mi je isto što i EL srednji het. Ok, to je to. Onda ovde imam kondenzator, evo ga ovde C, ovde imam E out het, i ovde imam plus minus V out het. I opet ću imati da mi je V out het jednako 1 sa SC, i S, i maksimalno, dakle i max, kako sam već označavao cat, minus 1 sa SC puta i out cat. Dakle, ovo mi je malosignalni model. Ovde nisam koristio linearizaciju zbog linearizacije, zbog problema sa nečim nelinearnim, nego da izbacim jednosmernu komponentu. To mi je bila ideja da izbacim ovaj ripple koji sam smatrao da je konstantan, što je pitanje koliko je tačno. Dakle, funkcije prenosa koje se mogu tražiti su iste kao i u prethodnom slučaju impulsne širinske modulacije. Imate da vam je V out hat kroz I max hat, to je sve od S, jednako 1 sa SC, i da vam je V out hat kroz izlazna impedansa, kroz I out hat, jednako minus 1 sa SC. Dakle, ovo je ono što možete na ispitu da očekujete u nekoj tački nekog zadatka da se od vas očekuje da napišete, ili da izvedete, ili da zamenite brojeve. Nešto tog tipa može da vam dođe, ali ne nešto mnogo više od toga. Dakle, rešili smo puno problema. Discontinuous conduction mode ne postoji. Merite samo struju prekidača, ne merite struju, mislim, postoji discontinuous conduction mode, ali nema problema sa discontinuous conduction mode. Frekvencija prekidanja je konstantna. Ne merite struju kalema, merite samo struju prekidača. Patent ste zaobišli, što je pitanje koje nema veze sa tehnikom, nego ima veze sa ekonomijom, odnosno sa proizvodnjom. Ok. I izgleda da smo rešili problem. Almost. Dakle, napravili smo mali problem sa ovim delta i L. Kažem, za praksu dosta često ne pravi problem. Međutim, postoji nešto drugo, a to je problem subharmonijskih oscilacija i problem šta se događa ako je vaš duty ratio veći od 0.5. To se detaljno priča na energetskoj elektronici 2,
vi upadate u nešto što se zove deterministički haos. Možete da imate, čak ne mora da bude ni deterministički haos, ima neka serija radova koju sam ja sa doktorantkinjom jednom pisao, Marijom Glišić, dakle, to je cela serija radova se bavi time, vidite kakve kompleksne stvari se događaju. Imate discontinuous conduction modove koji imaju period koji je veći od 1. Dakle, imate, i to imate beskonačno mnogo discontinuous conduction modova. To je detaljno na energetskoj elektronici 2. Na energetskoj elektronici 1 ću vam samo reći da postoji, to je na sledeće nedelje, da postoji problem sa duty ratio-om koji je veći od jedne polovine i u tom slučaju dobijate subharmonijske oscilacije. Ispričat ću vam nešto oko determinističkog haosa, ali baš minimalno, čisto da znate da tako nešto postoji, jer ljudi kada im se tako nešto desi misle da je u pitanju neka smetnja i jure smetnju, a ne vide da je sistem zaista takav. I da ne možete nikako da pobegnete od te sudbine, da morate da promenite sistem ako želite te subharmonijske oscilacije da sklonite. Ali to je tema za sledeću nedelju. Za ovu nedelju to je to.